Znači, ja zovem po patrole, uspio sam naići ovom stranom na šumske jagode, mada ih je s te strane danas kad smo dolazili. Vjerujte da mi se poraćalo koliko sam ih se najio, tako da bih mogao sad opet malo da... da jer nisam više mogao da jedem i da iskupljam, to je bilo nevjerojatno koliko ih ima. A sad smo u ovom stranom pa ne išli na... Vidite, ove neke nisu još zrele, ovo ćemo što se može. Ova već više predela čim. Uf, vidite ovo. Još nisu, nema treli. Ali bit će ih uskoro još. Ajde, Fleko, dođi, Fleko! A kad počnu kupine, ovo je sve u kupine, ljudi. Ova cijela strana, ova strana, gore, sve u kupine. To je onda pravo.